Čim sugas, čim sugas muziku. Mogu izvijest slavu onaj zetu, onaj video, da zeta analizu da, kako da mi jebi. A da zet kaže? Pa da zet zet. A da dođe i zet, da jebe mi zet, da te slušaj. Valjda se vidi. Valjda se vidi.
Bez pri. A, odjeliš. Bez pri. Ti boga. Ajde, no, ajde, no, ajde, se, dobra. Ko je? Ona, ko će da... Znači, kad se već je onaj... Skinu majicu. Daj mi jedu da povijem pičku mati. Ja i navijam za kivonja, a šta ću? Bože, Bože, pić. Pa stani ovdje. Stani tu. Ja. Šta ja, mislim da je tako odskočila. Ja nešto. Ajde, 4-0, još jedan stavljaj. Ajde, može. Ajde.
Bio su nercevi, ja nam u mati. Ama udario si, jesi ovu udario dva put ovu, pa je sva što neko se radi u piču. Ja to da su, to što dobio pojena. 5-0. 5-0. Znaš što imamo, 4-2. Sve što ovo snimljeno na kameru. Ide meni dosta ovo. Dosta ovo, še da je ovo vrtivi. Ne budete krkaši. Sjedan bar ovo, svaka čast. Boriš se kolača. 8-2. Prstro! Pa, cijel svoje role, nije prstro. Prstro, ups. Hajde ću jedna igra, to pišu. Sjeli? Hajde. Normalno. Hajde, hajde se počin servirati materiju. Evo. Hajde, biti normalno, hajde. Potruj se malo. Evo, zabijem. Huh?
ne. Još guter vrati da možeš... Da maš, bolje bi onda ovam, kad sam ustao da... A ne, rekao da može maš, da ustoji, da mogu još ovako vrati, top. 11, znači. Ja sam visok. Ha, niđe, niđe. Niđe, nije od ozdolja. Nije od ozdolja. Ne. Ovo sam, ovo je dva. Džetiš? Jedan, nula. Jedan, nula je. Ja volim, stavljaj. To ja iz ovog nula je, ja volim. Ja sam domaćin budala jedna. Okej. Jedan, jedan, ovo. Ovo je ovo dvojica. Čekaj, šta hoćeš? 10-3.
Premuka nije za tebe. Ti ako budeš vidio ovaj video, da ti više neš nikdo. Ne dajem nije. Tu se ja, moji manji. Ne dajem nije. Isti ovo treba vratiti, ajde. Dajem. Dajem. Hajde ne bude lome stunice, da ovo bude napravo. Meci. Nemoj, šta bi ti odnio sad svoje? Nemoj bicikl svoje da bodi. Šampion. Svaka to. Najbolji. Ja. O, dobro, znam da sam najbolji. A šta bi ja sad tu?